Dobroveče, ja sam Zvezdana Jovanović-Popović, vi gledate Vesti. Svi čekamo 21 sat, reprezentacije Srbije u Madridu, igra sa Sjedinjenim Američkim Državama, finale svetskog prvenstva. Slaviša Veselinović je tamo. Slaviša, samo jedan korak nedostaje da se ponovi uspeh od pre 12 godina. Jeste, Zvezdana, ostao je samo još jedan korak, ali taj korak je, bojim se, mnogo veći i mnogo teži nego svi koraci koji su napravljeni do sada na ovom prvenstvu. Ja sam danas bio na treningu naše reprezentacije, sinoć sam imao priliku dok su šetali gradom da sretnem i selektora naše reprezentacije Sašu Đorđevića i njegove pomoćnike Jovicu Antonića i Nebojšu Ilića i pričao sam i sa njim i sa igračima. I ono što je karakteristično ne samo za igrače, nego i za članove stručnog štaba je prvo da su svi apsolutno svesni uspeha koji su postigli i drugo da su apsolutno rešeni da to ne bude poslednji korak koji su napravili na ovom prvenstvu, nego da odu i korak dalje. O tome možda najbolje govori i izjava koju je danas dao selektor Đorđević. Daje sve od sebe. Svi znamo koliko je teško pobediti Amerikance na ovom prvenstvu i uopšte pobediti Amerikance, ali svi znamo i koliko se nadamo da ipak možda možemo da ih pobedimo. Ako neko zna koliko je realno da pobedimo Amerikance, onda je to čovek koji je bio na, ako se ne varam, 15 evropskih i 7 svetskih prvenstava i čovek koji je 11 puta bio prisutan kada su naši reprezentativci osvajali zlatnu medalju. Kad kažem naši reprezentativci, mislim i na reprezentativce Srbije, Crne Gore, reprezentativce Jugoslavije. Vlada Stanković. Vlado, koliko je zaista realno da ih večeras pobedimo? Objektivno govoreći, nije realno. Nije realno jer su bolji, agresivniji, mlađi, brži, atletski jači, ali to još uvek ne znači da je to nemoguća misija. Kažem samo, nije realna zbog tih navedenih kvaliteta američkog tima, ali vidjet ćemo, Đorđević je do sada jako dobro pripremao utakmice protiv Grčke, protiv Francuske, protiv Brazila i ne vidim zašto ne bi izmislio neko tajno oružje i za ovaj meč, ali objektivno mislim da su veliki favoriti i da mi objektivno nemamo veće šanse od recimo jedno 25%. 22 godine živite u Španiji. Šta kažu vaši prijatelji, vaše kolege? Koliko smo mi zaista postigli ovim uspehom? Koliko su iznenađeni uspehom Srbije? Ogromno, mnogo. Dovoljno je videti špansku štampu juče i danas. Srbija se vratila. Srbija je ponovo ono što je bila, sjajni igrači, pre svega se ističe uloga Đorđevića, zatim Teodosića kao lidera ove nove generacije, tako da mislim da su završili veliki posao za našu košarku i sada na temelju tog uspeha treba svi u Srbiji da budu pametni i da pomognu da ostane košarka tamo gde je i bila. Vlado, hvala vam. Eto, toliko za sada iz Madrida. Nadam se da ćemo se ujutru javiti sa mnogo lepšim vestima nego što je to polufinala. Nadam se da i ovakve prilike kao oko tebe neće biti iskorišćene u političke svrhe.